Vi ste otac i sin. Tako je. Kako to da ste se tu našli skup? Pa tako, evo vidite, silom prilike. Bili smo, ja sam tako malo alkoholično naujen, rapsi popijen, sin je ti misli da me mora slijediti i tak. On je rekao da plot navodno ne pada daleko stabla i tak. Smo se našli slučajno skup tu. A ja sam se osim toga bavio poezijom, muzikom i slično. Pa da budem kreativni, pio sam. A zato se našao onda. Recite, vi pišete još šta? Ne piše, nema inspiracije sada. A znate neko prije pesama kada ste napisali? Znam, kako ne bi znao. Bi nam rekli jednu? Bi, kako ne. Naslovo ja je Voliš li me? Voliš li me iskreno, želiš li me iskreno, obnoš sam te pitao sneno, a ti mi reče, svrati opet uveče. Znaš da me savjest peče što te pita, voliš li me iskreno.